Ovaj, bi li ti inočas malo sa mnom, ovaj? Šta? Pa mislim, koliko? Šta bre koliko? Ma samo ono orke koke, ništa ovaj kinky to. Dobre, kinky. Mislim, 50 evra nije nikakav problem. Šta bre 50 evra, šta priča bre ova budala? Ništa, ovaj, htio bi da te kresne, ako ti nije problem i da mu ga poduvaš za 50 evrića. Ja. To bih te. Ja. Da bi... Seljačino jedna raskola.